Ma kakva pesma, kakav spot, sve si nam rekla. Što si želela? Pa ja moram svima prvo da vam poželim dobar dan i dobrodošli na moju promociju nove pesme. Mnogo mi je drago što ste došli da me ispoštujete u ovolikom broju. Drago mi je što smo uvek tu jedni za druge. Šta da ti kažem, što se tiče nove pesme, letnja pesma, letni spot, vidjet ćemo reakcije publike, ja se nadam najboljem, tako da vidjet ćemo. Kako se srećemo godinu dana, stalno je bila u radim, bit će i evo napokon akcija. Pa da, mislim, eto, u prethodnih par meseci ja sam izbacila pre ove pesme 3 pesme u saradnji sa Toxic produkcijom, oni su radili sva 4 spota i na čelu sa Nemanjom Popovićem. Ali eto, moram da kažem da ova pesma je onako potpuno drugačija i mislim da je onako prava za leto, tako da, ne znam, kogod je čuo, svima se dopala, tako da vidjet ćemo, naravno, to će vreme pokazati, ali eto. Svi smo ovde konstatovali da ti belo jako lepo stoji, bela haljina, tako je. Znači, još uvek sebe ne vidiš u venčanju. To je sledeće pitanje. Pa da, belo mi lepo stoji. Ali ne vidim sebe još u venčanju. Mada šalu na stranu, ali to ne može da se vira i da se predvidi, tako da to je negde stvar koja se desi u trenutku određenom, ali za sada još uvek ne. U spotu ima dosta, moram da kažem, maca, najde tako da se izrazim, pa reci mi... To je Nemanja Gira. A da li te spopadaju momci sada, kad si slobodna? Pa spopadali su me i kad si bila zauzeta. Mislim, to je negde... Ja sad više ili manje, to moram da te pitam. Sada svakako više, ali valjda nisu smeli da priđu. Niti da pišu. Šta misliš, zbog čega ne smeju? Šta ja znam, nemam pojma. Ne znam, u današnje vreme momci su mnogo plašljiviji nego žene, tako da žene, složit ćeš se sa mnom, mislim da žene danas vode kolo u svakom smislu. A koje kvalitete mora da posjeduje muškarac koji bi tebe osvoji? Šta ceniš prvo kod muškarca? Pa definitivno neko ko mora da razume ovaj moj posao, to je najbitnije, koje voljela bih da to nije iz ovog posla. I da je jednostavno, najpre da je dobar čovek, da je iskren, da ima razumevanja i to je negde najbitnije. A kada kažeš voljela bih da nije iz ovog posla, to znači da si ti videla nešto, šta tvoje kolege rade pa ti ne prija to što vidiš ili... Pa ne, nekako me nikada nije niko privlačio iz ove branše, to moram da kažem, tako da, eto. Ali nikad ne reci nikad. Pa ne mislim nikad ne reci nikad, ali mislim da neće biti tog slučaja, ali eto, nikad ne reci nikad. Znači, ova pesma opisuje negde tvoj život, jel? Mislim sada trenutno, uz Tešu 2 i tako dalje. Pa da nekada... Najviše poistovećuješ? Pa mislim, to da uz Temu 2 to je definitivno tako kod svih pevača, jer jednostavno mi dosta i radimo i imamo dosta snimanja, emisija raznih, tako da mislim da je to negde i da se to negde podrazumeva. Tako da... Pa što se tiče ostatka teksta, pa da, nekako je mladalački, onako ide uz mene definitivno i uz moj trenutni... uz moje trenutno stanje u životu. Kažeš, rodit ćeš decu, ali za sve ima vremena, nije vreme sada. Pa definitivno, naravno, želim da se ostvarim i ja u ulozi majke kad tad, to naravno da mi je želja, kao i svakoj ženi, ali naravno ima vremena. Za sve dođe trenutak, tako da, baš kao što kažem, pesma. A dobro, evo sad kad pominjemo već decu, Uroš Živković je danas postao otac, ne znam jesi imala prilike da mu čestitaš, da ste se čuli? Nisam mu čestitala, ali eto, pozvana sam na proslavu i posle snimam jednu emisiju, pa eto, otići ću posle, naravno na proslavu, evo, čestitam ovom prilikom i njemu, i Jovani, i malom Lazaru želim da je živ i zdrav i srećan i da je na mamu i tatu tako divan i dobar. U spotu smo videli i vilu koja liči na vilu Hugh Hefnera. Da li bi se slikala za Playboy kad smo već kod toga? Vilu Hugh Hefner? Gde si ti to vidio? Jesno, ono belo zdanje iza tebe, ono zeleno dvorište, liči boga mi na njegovo imanje.
Pa ne bih se slikala za tako nešto iskreno. Mislim da imam mnogo više imam mnogo više kvaliteta nego da se samo slikam za naslovnu stranu Playboya. Tako da ne bih se slikala, ne. Kad smo već kod toga, moram da te pitam, dosta se priča i piše o novom spotu Nikolije i Relje. Da li si ga pogledala i kako ti se čini? Jesam. Pa šta da kažem, umetnički. Pa ne, mislim, dobro, oni su muž i žena i ako su se odlučili na takav korak, to je naravno njihova stvar. Ja ne bih mogla iskreno, ali svaka im čast. Kako su oni to uspeli. Da li misliš da je možda malo preterano zapravo sve te cene koje su nam... Pa ja lično ne bih nikad na taj način, ali naravno ne osuđujem nikog, svako ima pravo u svom životu da radi šta želi, da se pokaže na način na koji želi. Ja nekako ne bih nikada na taj način sebe predstavila, tako da... Eto. U spotu imamo priliku i da vidimo tvoju savršenu figuru. Kako održavaš liniju i koliko je teško to s obzirom na vas tempo pevača, nezdrav način života? Jeste, jako je nezdrav način života, ali eto, s obzirom da ne jedemo toliko redovno i dobro i sve to izgleda stvarno kako može da bude. Ali trudim se, eto, i treniram pomalo i mislim kad stignem naravno. Ne mogu da kažem da sam redovna, ali treniram i negde mislim da je do genetike najviše. Evo, za kraj imam jedno pitanje. U spotu smo vidjeli i kreaciju koja deluje na ono koju je nosila Karleuša jednom prilikom za jedno snimanje. Da li si je pozajmila od nje ili... Pa to morate da pitate stilistu, pošto je on doneo tu kreaciju, ali posle sam videla da je stvarno Karleuša bilo u tome, ali ja nemam ništa protiv toga. Mislim, Karleuša je ikona stila kod nas, tako da zašto da...